Učenici osmog razreda trećeg dana polaganja testirali su svoje znanje na kraju osnovnog obrazovanja i vaspitanja iz jednog od pet ponuđenih predmeta po svom izboru. Maturski ispit završen je tačno u 11 sati, a đaci osnovne škole Janko Čmelik rekli su da su zadovoljni kako su radili ispit kao i da očekuju dobre rezultate. No ipak bilo je i onih koji nisu sasvim sigurni u ishod testova. Super smo radili, nekako mi je biologija bila najlakša od svih. A prethodni dani? Pa i matematika i srpski isto je bilo super. Nisam bio toliko uplašen testova, pošto znao sam da neće biti toliko teško, a i dalje neće biti ni toliko lako. Pa potrudio sam se koliko sam mogao, nije bilo toliko naporno, pa ću da vidim kako bude. Šta je bilo najlakše, šta najteže? Pa po meni najteže je bila matematika, a najlakše je bio srpski. Bilo je jako naporno, trebalo je dosta rano da se budim, nešto baš bilo je i toplo i malo onako teško. Matematika uopšte nisam znala skoro. Biologija valjda bilo najlakše do sad. Nadam se da sam dobro uradila. Meni je lično možda matematika najteža, a slovački najlakše. A biologija onako, kao i dobro i loše. Prvi put u istoriji škole Čmelik osnovno obrazovanje završio je i razred učenika koji su nastavu pohađali na srpskom jeziku, istakao je Janko Havran, direktor ove obrazovne ustanove. Srpski, onaj prvi dan su radili dosta dugo, skoro do 11 sati, od 9 do 11, znači skoro svih 120 minuta, matematiku malo kraće, što je bilo tako bar meni zanimljivo, gde su uvek prošle generacije ostajali najduže, a kombinovani, to jest ove godine se to zove izborni predmet, su rešavali najkraći, jedva su dočekali onih 45 minuta da mogu da predaju test i da izađu i odu kući. Najviše su birali, čini mi se, biologiju. Roditelji će uvid u preliminarne rezultate na nivou škole i portalu Moja srednja škola imati već u subotu 22. juna, a istog dana će moći da podnesu i prigovor na rezultate završnog ispita.